Velik pozdrav, ja sam Uroš, dobrodošli klip. Danas nastavljamo sa Minecraft Pocket Edition. I ljudi, danas, kao što vidite, nešto ćemo ljudi nadograditi na ovoj mojoj kući. I mi možemo to da počnemo. Ako niste ogledali prošlu epizodu Minecraft preživljavanja, stavit ću vam u deskripciji pa možete pogledati. Ovo da uzmem malo i sa čime ja kopam, bože. Treba mi, nemam sekiru. Samo da vidim ljudi da mogu da napravim. Mislim da, treba mi 3, ja mislim. 3. Fali mi, znači ljudi, još jedno. To ću zatvoriti. Sada ljudi. Meni će trebati još jedno. Samo da mogu da napravim sekiru da možemo da ovo kopamo. Teo sam ljudi da posle ovoga idemo da kopamo rudnik, ali to ću ostaviti za sljedeću možda epizodu. Samo tu uzmemo samo, ovako. Imam dosta, 32, znači još samo 32, 64 dobijem. Ok, da vidimo. Treba će mi kovčeg, ali neću. Uzet ću za sada samo jednu sekiru i uzet ću ovako tu jedan kovčeg. Uzet ću ova vrata i nešto više neću, to je to. Sada, samo umjesto ovih vrata da uzmem ovo stavim. Stavim ovdje pored kreveta. Idemo mi dalje. Imamo još i vrata. Ok, zatvorit ćemo sada vrata. Ne znam koliko će baš ovo ljudi trajati, što baš volim da igram Minecraft. Sad ljudi, ja neću dok ne snimam da pravim ništa. Hoću ljudi, ja sačuvam sa vama da to radim. I bolje. Da ne mislite vi isto radi na kreativno, već ljudi, samo hoću da snimam sa vama. Ajmo, brže. Beri, kruške beri. Ok, ne više. Isto čuo zombi. Evo ljudi, bolje se kladimo. Sad ćemo još drveća, pošto ljudi moram skupiti baš dosta. I ljudi, morat ću da napravim daska za pod, pošto neću više na pesku da hodam. Inače ljudi, sad ću vam pokazati moj skin. Imam ja puno ljudi skinova, ali ja sam ljudi bio ovakav napravio. Ok, sad ćemo uzeti ovo drveta. Pa ja idem tamo do kuće da napravim. Znači ljudi, baš dosta ovoga. Mislim ćemo preći 64. Ok, idemo sada samo do kuće. Znači ljudi, zapamtite, u sljedećem klipu ću sigurno da snimam kako idem u rudnik. Napravili smo se 64. Eto. Sada ljudi, ima jedan problem. Moram sad ovo kopati, ali ja ću na brzinu to da uradim, samo da vidim. Bruder. Ajmo ga. Sada ćemo ljudi samo uzeti ovo, ja ću sad ljudi prekinem dok budem sve uradio na podu i mi se vidimo do tada. Ok ljudi, uradio sam pod. Sada. Ja sam bio ovdje napravio rupu, pošto nemam još baklja. Želim da još nešto napravim. Ne znam ja više šta napravim. Ovo bi ljudi onako dobro došlo da kad budem stavio, na primjer ovdje drvo zasadio, ono poraste. Da li to da stavi? Pa i stavit ću. Uzet ćemo. Tako. Sad ću ljudi do ovdje, samo da, da li imam zemlje sačak? Nemam zemlje. Ovdje ljudi ću isto posaditi ovdje kod drveta pa šta fali. Znači ćemo umjesto ove strele da uzmem ovo. Ajde prostite! Ok ljudi, izvinite, zbog ovoga bio me nešto Ćale zvao. Pa sam morao trčati dole skroz u dvorište.
Ok, to neće. Inače ljudi imam ljudi još pored kuće. Da su Marija. Gdje se više čuješ? Oca i sin, može. Ok, a sad ćemo biti u svinju. Znači, mi smo ljudi i svinju. Ajme mi malo ljudi da ubijamo životinje, pošto će mi trebati za... Stani! Pošto će mi ljudi trebati za hranu. Sad ćemo mi to ljudi brzo. Izvinite što ovoliko ponavljam samo ljudi. Ovce. I šta mi se mrdaš? Znači. Plak. Ovo ljudi će mi sigurno porasti do sljedeće epizode. Sada, čekaj. Moram sada ljudi kopati. Ajoj, brate, moram za pečnicu. Padam mravke. Da ljudi da ospavam, da vidim da li ću moći da ospavam. Op. Nije noć. Trska je mislio, kriper. Ok, inače, nećemo još ovo drvo secim, kad mi bude sad trebalo, onda ću. Ok, evo ljudi, pada noć. Ja sada mogu da zaspi. Sad najbolje kad sam stavio vrata. Ok, idemo mi napolje. Sad ljudi. Što mi je više sad ponavljam ljudi. Ok, idemo kopamo dole. Nešto iskopamo. Evo ga stavim. The fuck? Brž dole. Čime daro? Jebem ti dvojica. Brž. Da bi sa kriper. Još. Čakaj se. Jebo kebane. Umreću. Jebem im ništa. Sad sam ja sve živo izgubio. Sad ću... Ok, idemo. Sada ću ih ubiti. Dao sam da nije ovo dobra ideja. Tako da uzet ću bolja se naoružam. Koliko mi iznervirao. Ok, ljudi, sad ću ja prebacim dok nađem drveta. Napravim mač i dosta toga, a mi se vidimo do tada. Ok, ljudi, ubio sam ih, a plus sam dobio i ovo. I znaš, ljudi, dobio celo delo, bolje išta nego ništa. Moći će nam barem nešto ovo kopanje, barem napravimo, ako budemo našli barem irona, napravimo novo delo. Ajmo, brže. Ako ljudi pukne ovaj pikeks, šta ću, morat ću. Čekaj, ako imam još, možda ću kopati. Nadam se ono ljudi obeću da ću kopati u 3. epizodi, ali nisam mogao, šta ću. Sad ću ja to ljudi još malo kopati i to je to. Nisam ok, ljudi, dosta mi je 32, ali uzet ćemo još malo. I veliki pozdrav za moje drugove iz škole. Pozdrav za Dobrilović Todora, pošto on mene gleda i juče je meni rekao izbacio si novi video, ja ga gledam, ja nisam video da on mene subscribe-ovo. Tako da veliki pozdrav za njega. Ako gleda još neki moji drugari iz škole, veliki pozdrav za i njih. Još pozdrav za cijelo moje odeljenje. 3. 2. Ok, imam mi gore, neću više kopam. Ajmo. Oknem glavu. Ako vi želite ljudi pozdrav, samo napišite dole u komentare, pozdravi me i tako to. Preskočio sam svinju. Svinja. I sada ljudi mi možemo napraviti pećnicu.
Ok, dobit ćemo pećnica. Evo je pećnica. Ne! Mislim napravio crafting table. Ajde, napravimo ovako. Stavimo mjesto ovoga. Uzmemo pećnicu. Stavimo ovako tu. I samo stavimo što ćemo da pečemo. Šta ja samo da stavim u mjesto. Da se, evo stavit ću ovo. Mislim da će ovo izdržati. Pošto... Brže! To! Evo sad ćemo sam da stavimo ovo drveća. No dobro, mislim... Jahaj! Sad samo ovo da malo pojede. Ok, to si ispekao. Sad ćemo možda ovo da uzmemo. Sad ću i ovog da se peče. Ok. Da će se to ispeći. Sam da ne mogu više da... Sjećate se u prošloj epizodi kad sam slučajno bio napravio button i ljudi, plus me napao onaj skelet. Tu sam se ljudi nervirao, psovao sam naopako, ali izvinite zbog toga. Nervirao me je naopako. Ok, to ćemo da uzmemo. Zavrte nestane drva i je najbolje, ubijem se. Šta još mogu... Aha, imam ljudi još dosta. Šta mogu da stavim? Ljudi, moram još napraviti i prozore, kao što vidite imam ovog peska. Ok. Što mogu da stavim? Ljudi, zapalit ću mač. Stavit ćemo sad da napravimo malo prozora. Što ću da stavim? Napravim se prozor. Ok. Stavit ćemo barem jedan prozor negdje da stavimo. Evo, stavit ćemo na primjer ovdje. Ne, stavit ću ovdje pored kreveta, ako budem nešto vidio. Na primjer. Ok, tako, stavimo. Eto. Šta sam ja napravio, bož. Ok, ljudi, još malo da snimati, pa prekidam. Pošto. Ne dolazi još malo ćale. I neće baš ljudi... Mislim, pošto ja ljudi igram još jedno ljudi preživljavanje. Baš toga sam ljudi dosta napravio. Imao sam 3 kuće, bio sam srušio te 2. I ljudi na jednoj sam napravio toliko toga. Baš onako. Ok, ljudi, samo mi recite kakav mi je skin. Znam da nisam napravio ni usta ni nos. Zato što ne bi baš oko ljudi nešto izgledalo. Ali baš onako dobro izgleda. Vidi. Ok. Sada ima ljudi problem. Šta da stavim da se... Da. Stavit ćemo ovo. Stavit ćemo ovoga. Baš onako ljudi volim da igram preživljavanje. Dok sam oko ljudi, znači ovaj svet ne igram. Znači ljudi, 100%. Svaki dan u 3 sata, u 3 sata, u 9 sati, nije ujutru bre, nije uveče. Znači pravit ću vide, znači možda, sada je ljudi 9:41, ja sam mislim počeo, ne znam nije oko, ok. Vidim da li mogu da spavam. Ne. Mislim ljudi da je dosta što sam snimao, mi se vidimo u sljedećoj epizodi. I ostavite like, share i subscribe. I hvala vam puno na ovolikoj podršci. I mi se vidimo u sljedećem klipu. Poz!